Pa tema je standardna klubska neka, ali sa primesama, pazi da me ne ispravljaš, sa primesama našeg nekog fazona ulice i svega što mi proživljamo svaki dan i s čime se nosimo. Ali i ljubavna je pesma i emotivna je, mislim shvatit će ljudi opet kako hoće, ali svako će na svoj način shvatiti, tako da mislim da imamo hit, pravo je hit, na prvom mestu. Da. Zanimljiv spoj, neke nove škole, tu je sad evo po prvi put otkrivamo super talentovani Zoza, super duper fla Zoza. Super duper Zoza. Stefan je čuo njegovu pesmu Mama videće. Tako je. Meni je predložio kao ovaj momak stvarno sjajno radi, Zoza je poslao demo, čuli smo, na prvu smo se upecali, nama se to mnogo sviđa. Generalno podržavamo sve što rade nove generacije i ceo taj novi zvuk nam je totalno fenomenalan. Napravili smo vrhunsku pesmu, klasičan spoj, ko nekad ideš za Kanadu, sa Cobijem, samo što je sada Zoza preuzeo ulogu nekoga ko razbija to naše repovanje nekom dobrom pesmom i dobrim zvukom. Ja bih ga slobodno nazvao srpskim Chris Brownom. Saradnja sa THC-om, ispričaj nam kako je došlo do toga negde iz tvoje perspektive, kako to sve to izgleda? Pa ajde, rekao bi iz moje perspektive to malo drugačije, pošto sam ja onako malo ishajpovaniji od njih. Njima je ovo još jedna saradnja, verujem, cilj im je pesma, meni je bilo malo kad je THC iscimo i tako te neke stvari, bilo mi je malo, ajde kažem, faktički dream come true, pošto je još pre 8 godina sam slušao THC i sad tada nema šanse da sam ja mogu da zamislim za 8 godina, snimat ću spot s THC-om, tako da stvarno je dream come true i voleo bi onako da što više je moguće uživam danas u ovom danu. Eli strava je to što dajete podršku nekim novim ljudima, mladim ljudima, da li imate još nekoga u planu možda? Nije prvi put da se to dešava, kroz karijeru celu smo tako pomagali i mlađe i neke ljude neafirmisane. Da, ali sad je na višem nivou, tako da to je to što se tiče njih, a ti si htio da kažeš šta? Ne, htio sam da kažem da mi uporno tragamo za nekim duetom, za nekim ženskim vokalom i tragamo, bacamo udice, svašta nešto, vidjet ćemo šta ovi naši producenti kažu kad dođemo u studio. Treba nam stvarno neko, voleli bi da napravimo opet da to razvaljuje. Mi se uvek trudimo da svakoj pesmi damo posebnu notu i mislim da ćemo da uspemo.